baš toliki aplauz. Jes da mi žene stvarno kuburimo s ovim stvarima. Ja ne znam ima li neko ko zna uvek gde mu se nalaze šnale, gumice za kosu i sve to. Ne znate ni vi. Znači, desi mi se nekada, kupim bunt onih šnalica i gumice i kaže, e, sada ću ih imati svuda, pa i stavim u kupatilo i u sobu i na sva mesta ih poređam da ih imam i na kraju ih opet nemam. Pa da, to je ono, staviš ih u jednu torbu, pa u drugu torbu, pa iz te torbe negde drugde, pa odeš u komšiluk, pa staviš tamo, pa onda vrtiš po rukama kao ja, samo ne izgubim ovu šnalicu, postaviš u džep, odneseš fabrike na pranje. Ja ne znam kako one nestaju, kao čarape, ali nestaju. Ali stalno. I onda stalo mi pitanje kao, je li imaš šnalice? Da, negde kao. A i to je pitanje, da. E, ovo je sad zgodna fora, da se te šnalice i gumice ne gube. Pravit ćemo neki ram na kome ćemo sve to čuvati. Kod kuće sigurno, a možete i za jeftine pare da kupite običan ram za slike, šta god. I onda prosto izvedite ono staklo. I ono što se meni sad recimo kod ovog rama ne sviđa, što je brown boje. Ja hoću da bude roze. Znači, obojit ćemo ga malo da se poigramo prosto da ne bude sve jednostavno. Koristit ću autolak, naravno. Vi možete da koristite opet isto ono pomenuto, tempere, akrilne boje, što god vam padne na pamet. Da ćemo sad malo da ga nastrešemo. Sa svih strana, da nam budu boji. Evo sad malo moramo sačekati da se to osuši. A za to vreme možemo da porazgovaramo o ovome što imamo za taj ram, a to je trake. Uzet ćemo neke ukrasne trake koje imamo kod kuće. Mogu da budu ili ovako kao baš trake za ušivanje ili mogu biti bilo koje ukrasne trake koje imate. Može sa jelke nešto što vam je ostalo ili što imate. Čak i lastiš. Da, može i lastiš, znači što god vam padne na pamet. Dobro. I te trake ćemo ređati ovako kao ili vertikalno ili horizontalno, sve jedno kako gledate ovaj ram. Pa ćemo posle da vidimo kako ćemo to zakačiti. Iznutra sa druge strane, jel? Iznutra sa druge strane, tako je da nam ne smeta s polja. I imamo ove kukice. Ove kukice možete kupiti u farbari. Imate manje više, vjerojatno i neke kukice koje vam ne trebaju kod kuće, možda nekih minjuša ili nečeg takvog starog. Ali ono što je možda prednost ovih kukica jeste što imaju ovaj šraf. Znači, mogu da se zavrnu praktično kad napravite rupicu. Mi ćemo tu praviti i neke rupice. Znači, ram je uglavnom mekan i vi možete u stvari samim šafljenjem i malo pritiskanjem da napravite rupicu. A ako to baš ne ide, uzmete neko šilo, nešto čvršće ili prosto ekser i malo zakucite. Je to ovde? Jeste, to će ići tu. Samo što ćemo posle to da montiramo, a sad moramo sa druge strane da radimo nešto pa da sad ne bismo... A, sad da skinem još rano za stavljanje. Jeste, rano je. E, sad nam treba heftalica. Znači, uzimamo sada ove trakice koje imamo i treba da ih uheftamo sa druge strane. Dobro, ali ako mi nemamo heftalicu, recimo kod kuće nemam heftalicu, mogu li sa lepkom prosto zavrniti? Možete sa lepkom, ali nekim jačim, zato što ako bude selotip ili tako nešto, vremenom će se odlepiti. Jel ćete vi faktički za ovo da hvatate te šnalice? Da, da. Znači ovo će vam biti u stvari mesto za to. Da, da, znači mora biti samo čvrsto, to je najvažnije. Jeste čvrsto. Možemo malim ekserčićima da ukucamo? Pa možete, da. Ako je u pitanju neka traka, da. Možete onda tako da uredite. Sad ćemo da ga samo gledam kako da se ne... Pa da, ekser je najbolje rješenje, to svi imamo, one male. Samo da natempiramo da bude ravno. I sada ređete te trake redom. Znači ja sad mogu da biram koju hoću traku po redu. Evo, možeš i ti da nam... Odnosno da mi pomogneš. Može? Može. To je otprilike... E, sad ako sam ga pogodila... Haha, jesam! Jesi, bravo. Možeš i da probaš ako hoćeš da zahjeftaš. Hoću. Možda ti je to interesantno. Jeste. Tako. I sad... Pritisnem. Znači, samo je bitno skloniš prste, da ne bi zahjetala. Lakše je, naravno, kad se osuši, onda možeš prosto da... E, super. Možeš i sa druge strane. Eto ga. I sad redom tako naređite da sad, pošto nije još uvek suvo, da ne mučim ovaj ramić. Vidite kako sad to lepo izgleda. I onda uzmete ove kukice koje imate i prosto pritisnete rukom da vam se napravi rupica i zavrćete, zavrćete.
I pretpostavljam sve da gledaju u istom pravcu, odnosno na gore. Jeste, sve na gore da budu. Naprimjer ovako. Jel uspevaš? Evo ga. Dobro. E, sad, pošto mi naravno to imamo spremno kao i uvek, to u stvari izgleda ovako. Tandardam! E, sada. O ovome smo pričali. Te šnalice kačemo tu, a na ove dole u stvari možemo da stavljamo gumice. Na konačno, da znamo gde stoje. I ovo sad možete odložiti negdje, ili u kupatilu, ili u spavaćoj sobi, na zid, prosto neće vam smetati, a bit će praktično. Ja bih ovo napravila za svaku prostoriju, da ima po jedna, pa onda gde god da skinem, da ne stavim u džep ili na natkasnu, ili šta, gde god već stignem, da uvek znam gde ću da stavim. Jeste. E, evo ga, u suštini, to je to, mislim da vam je svima jasno, odlično rešenje.